vidim da je derbi opet dobio na velikom značaju. Pa mislim, što se tiče nas, nakon ove četiri utakmice odigrane, koja je naša pozitivna serija, u dobrom raspoloženju dočekujemo derbi. Mislim da će sve uslovi biti da igramo jednu dobru utakmicu, da će biti jedan veliki spektakl. Što se tiče preduslova, mislim da ćemo imati dobar teren, da će biti i tribine popunjene što se tiče naših navijača. Naše je samo da pokažemo veliku energiju, našu motivaciju, želju, borbu. Mislim ovu pozitivnu seriju da ako Bog da poslije derbija nastavi. To je naš cilj, mi se okrećemo tome i tako ćemo ući u ovu utakmicu. Da, evo, pozdrav za sve. Jučer je izašla informacija da Denis stvarno ima ubedljivo najviše derbija. 18, ne znam koliko, evo, ja sam na 8-9. Opet jedna velika utakmica i za nas i za Velež. Prošla utakmica je ta bila bez publike, znamo da je bila kazna za fudbalski klub Velež. Sada će biti druga utakmica, naravno, na punom stadionu, na jako dobrom terenu i mislim da i Velež i Zrinski su spremni, dobre rezultate imamo, raspoloženje na nivou i mislim da će biti jedna jako, jako dobra utakmica.